Ća ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Ljudi moji, mislim vam sve jasno s ovom majicom. Šta se danas dešava? Danas pričamo malo o tome kako sam ja deo Space Jam 2. Kapiten mog košarkaškog tima. Napred Lebrone! Grubijani, grubijani! Ća ljudi, ja sam Kronos. Veliki pozdrav od Lole Bani. Ja sam Bobrova, to jest Bravo. Mene pokreće lopta, to je jednostavno moj džem. Moj džem je dobar bit, a koji je vaš? Kažite mi koji je vaš džem. Dođite da se družimo od 15. jula u bioskopima. Morate jednostavno da dođete. Film Kida. Svemirski basket. Novo nasleđe. Jako sam srećan, znači, otvorili su mi se još neki putevi u životu do kojih sam želeo da dođem, a to je da uđem u neku filmsku industriju. Bitno je da je to sve krenulo, inače ovo ovde što dimi, čisto da vidite šta dimi. Difuzer. Ovo mi leči glavobolju, ljudi moji, ne znam ni vi koliko. Sve o svemu! Space Jam. Kakav je to film? 15. novembra 1996. godine izašao Space Jam film. Bukvalno je to bila kolaboracija Looney Tunesa i košarke, tačnije Michael Jordana, koji je najbolji i najveći košarkaš svih vremena, ubedljivo, nikomu nije blizu i ne želim vam što o tome da raspravljam. Jednostavno, Space Jam je film koji je uticao na sve nas kad smo bili klinci, bar što se tiče ovih starijih generacija. I na neki način sam malo i skeptičan što se tiče drugog dela, ali bez obzira na sve, drago mi je što se košarka na taj filmski način širi. I tako treba i da se nastavi, realno. Treba što više da ima tih košarkaških projekata i generalno malo neke sportske prirode, ali košarka je najjača, ljudi moji, vidite koliko može da se poveže kad se povezala i sa Looney Tunesom. I Space Jam je jedan od najboljih, jel neka zunzara, jedan od najboljih filmova svih vremena, 100%. Pre svega, kakvi su soundtrackovi, znači, ja kad sam prvi put čuo od Seala Fly Like an Eagle, kraj. Hey guys, it is. Look who's finally ready to play. Let's see if I remember how to do this. Ukucajte Fly Like an Eagle, pošto ne mogu ovdje sada da pustim da bi dobio copyright jer znam da će me skenjati automatski. Ukucajte Fly Like an Eagle Seal i pa usrćite se kad čujete tu pesmu. Looney Tunes kao Looney Tunes, najpopularniji crteni junaci takođe ikada. Ajde, jedni od 100%, nema čovjeka na planeti koji nije čuo za Duška Dugouška, generalno Svete Elmera, za ovog tvora, za Tweety i tako dalje. To su likovi koji su također obeležili moje detinjstvo i verovatno i većinu vašeg detinjstva i ja bih voleo kad bi se i dalje ti crtači gledali više nego oni retardirani Cartoon Network crtači gde je bukvalno kao na nekim drugama i halucinacijama da su pravili oni crtače, no nebitno, ono je ljudi prava priča, ono je prava priča kada gledate oni stari Cartoon Network također gde su i Tom i Jerry, Flintstones i Scooby-Doo, ali Looney Tunes je posebno. Looney Tunes je jedan poseban svet i to je ono gdje je Jordan otišao. Ljudi, ja ne mogu da vam opišem trenutak kad sam ja to gledao, kad sam video Jordana u Looney Tunes sa Duškom Dugouškom. Ti kad si dete, ti to zamišljaš ko da sad postoji taj svet i ko da ćeš ti sad, ako niste gledali film, one koji jesu, znači o čemu pričam, bukvalno sam gledao film i ja sam htio da uskočim u neku rupu od golf terena, majke mi da vidim da li će me usrati da odim u Looney Tunes svet. Sve o svemu, jako uticalo to na mene i obožavao sam taj film i dan danas ga obožavam. Mogu da ga pogledam bukvalno kad god hoću. Znači, mogu da ga pogledam kad god hoću i samo se plašim sad od drugog dela da nešto ne razočara, ali trailer kida. Trailer kida, ja mislim da će ovo da ubije. I vidio sam neke delove koje nisam teo da vidim kada sam snimao. Pošto ja, ljudi moji, dajem glas Damianu Lillardu u Space Jam 2. I presrećan sam. Prvo, zato što sam dobio tu ulogu, ajde da kažem, da dajem glas Damianu Lillardu u filmu
Space Jam dvojici. Koja mi, ajde kažem, prva neka uloga što se tiče filmske industrije. Ne može lepše. Tako da, Damian Lillard, zašto Damian Lillard? Pa vidjet ćete i sami, ako niste vidjeli na traileru. Verovatno jeste, on je zapravo i Kronos u filmu, kada postane bad guy, tako da će biti bad guy prvi put u životu. Ljudi moji, Damian Lillard u filmu radi isto ono što i ja radim u pravom životu. Savršeno! Pun pogodak za naše tržište. Kada čujete Damiana Lillarda, znajte da ste čuli mene. Tako da prepoznaćete mi glas, pre svega. Tako da ne mogu da verujem. Jedva čekam da gledam premijeru. Bukvalno vam je za koji dan premijera, sutra, prekosutra već. Tako da slušat ćete ako budete išli da gledate u bioskopu mene. Ne samo na YouTube-u i na Instagramu, nego ćete mi slušati i u bioskopima. Presrećan sam što sam dobio ovu šansu. Šta da vam kažem, ljudi moji, znači jako sam srećan i verujem da će ovo se nastavi na neke druge vode, ko zna šta je sledeće. Idem ka tome da uđem u filmsku industriju, idem ka tome da krenemo da rokamo i filmove. Nikad se ne zna, ljudi moji, samo da vam kažem da verujete u sebe. Ja sam ovo želeo kad sam, ajde da kažem, prešao igricu što se tiče N12 i Court Kingsa, pošto mi je to prvenstveno bio najveći cilj u životu i najteži, što jeste. Najteži, jer sam prvi Evropljanin koji je ikada bio u tom timu. Jako mi je krivo što korona sad sve zajebala, ali polako bit će još svega i svačega. Uglavnom, to mi je bio prvobitni cilj da stignem do tog nivoa. Stigo sam do tog nivoa, što bi se reklo, prešao sam igricu. Šta posle toga? Znate ono kad zacrtate neki cilj, pređete ga, ali da je malo teži, pređete ga i odmah posle toga kada ga pređete zapitate se šta dalje. Kuda sad? Da li imamo nešto teže od ovoga, a da volimo i da želimo? I ja sam, ljudi, bum, automatski dobio klik, želim da uđem u filmsku industriju. Želim da uđem u filmsku industriju, želim da vidim kako će se tu snalaziti jer mi je to jako zanimljivo i jako interesantno. Ali naravno ne bi sad mogao ja da glumim nekog, nemam pojma, po španskim serijama ili tako dalje, to jest tog tipa serije. Imam čak i neke ideje koje hoću da realizujem, tako da, ljudi moji, bit će ovo vesela budućnost u narednom periodu. Naravno, ide se basket i dalje. Spremaju se brutalni klipovi. Čak sam snimao i sa jednim našim reprezentativcom, sad 1-1. Ima da se radi, sve zvoni. I nemojte da odustajte, ljudi moji. Evo, vidite i sami. Otvaraju mi se vrata. Čak sam bio i na snimanju sa Mašanom Lekićem. Pa nemate pojma šta se tek sprema. Znači, ja to pogađate u komentarima. Baš me interesuje koliko ste kreativni, da vidim da li imate uopšte neku ideju šta smo to mi snimali. I eto, i to je jedan, ajde kažem, vid neke glume snimanja, šta već, koja će biti nekasnije na TV-u, tako da, ljudi moji, i još ima nešto, ali ne znam, kažem, vidjet ćete i sami, jednostavno verujte u svoje snove, radite na tome, trudite se, nemojte da odustajete, nemojte da vi budete ti koji ćete da sudite svoje sudbine, nemate vi pojma šta će sutra desiti, jer sutra može da vam se desi neki poziv koji će vam promeniti život za 180 stepeni. Tako da ćuti i radi, ne budi kreten, ćuti i radi, ne slušaj druge. Pusti sve, radi svoje, budi najbolje što možeš da budeš, verujte mi, znači, nećete se pokajati na kraju i nećete biti oni hejteri koji će da kritikuju svoju sudbinu, da se to desilo zato što se ovo desilo ili zato što bi se ovo desilo. Ne, vi ste krivi za sve. Vi ste krivi za sve ako vam se nešto ne desi, verujte mi. Tako da ćutite i radite i vidimo se uskoro u bioskopima, ljudi, jer će Triki da daje glas Damianu Lillardu, Space Jam dvojci, šta dalje da vam kažem. Vidimo se, ljudi, ćao, hvala na gledanju, like, share, subscribe, ćao.